Inače će treba na nekom glavata da me nasjeća. Stvarno bezobrazno. Se zove skuvajte. Koji znaj kak si letovi bio, da li šnorkam droga ili. Ti si bilo tu. Ima stanice ili nije moj šofer? Znaš je maska, da nema država, jer sam ga bilo država, jedan ravno ti država da za mene policija, ja sam bilo tak, nemo gospođo mi, pa mi šeće, ćete nosam u kiselina, ćete to vam tamo u kosu da ti ostav. Ne znaš što mogu imaš ravno što, jer od stvari vrata tam. Tebe nije stanica. Ako što ne je stanica, ja si bela. Znači, ja si kaj dovolj. Stanica ga se sini. Što on to kaže, što će ti ljudi? Isti smo svi. Koji isti? Ne smi isti. A što? Vi ste vernici, vi ste nevernici. A vaka vernik ne se mora biti. I vernik ne se mora biti. A ste vernici, nema bez veza moja biti da odpade. Došto ne znate s oko vojnja da rabota. Prelazimo se on nazad. Baš sada da ne život se problemi, ova ti mi kaže.